Ono što želim da kažem je da ovim skupom i sledećim koji će se održavati, u stvari mi pokrećemo jedan proces izlaženja sindikalizma iz krize, iz velike krize u kojoj se nalazi. Analizu sada praviti vrlo je kratko vreme, ali u nekoliko crta može se reći da je socijalni dijalog, pogotovo na nivou Republike, praktično mrtav već 10 godina, da mi tu nemamo na neki način čak i komunikaciju sa tim organima, sa tim telima koje su funkcionisale u proteklih 10 godina, da mi praktično se, da kažem, na mišiće borimo kod svojih poslodavaca, kod svojih, da kažem, i kad govorimo o konfederaciji, većina poslodavaca su u stvari predstavnici države, ali imaju i privatni sektor, a da ostali sindikati koji se bore na nivou poslodavaca i tu na neki način su i postigli neke uspehe koji i drže, da kažem, taj sindikalizam na nekom kakvom takvom nivou. Kada bi, a to nam i jeste cilj, ja sam uvek za to da pričam o tome šta uraditi da bi bilo bolje. Znači, ovaj skup i svi ostali skupovi koje pokrećemo će ići u tom pravcu da damo zajednički odgovore, znači svi sindikati, da damo zajedničke odgovore na ono što će nam se dešavati i to vrlo brzo. Malo nas je otreznio ovaj zakon o radu koji je donesen preko noći, tako da kažem, znači za vikend, koliko se ja sećam, zakon o radu, zakon o penzijama, još gori, bez ikakve javne rasprave, bez ikakvog nekog, da kažem, pristupa, gde je država bila obavezna da praveći ambijent za funkcionisanje države, kad su u pitanju poslodavci, sindikati, ona je bila u obavezi da tu postigne visoki stepen konsenzusa da bi se jedan zakon koji se tiče većine nadzora, pre svega radnički ustav, zakon o radu, to pogazilo se to i mi smo došli u situaciju da sad imamo zakon o radu, ajde da kažem možda i na našu sreću, sve one odredbe protiv kojih smo bili sad su već problematične u primjeni. Ali ono što je bitno, najavljuje se nova izmena zakona o radu, nova izmena zakona o zapošljavanju, zakone o sindikatima, onda su tu na listi zakon o štrajku koji odbijamo već 2-3 godine, ali će verovatno biti, da kažem, krenući se sve, on je gotov, praktično oni i dalje zastupuju sve one instrumente protiv kojih smo bili i mi kao sindikati moramo da damo neki odgovor. Odgovor po meni mora da bude u više pravaca. Znači, pre svega, insistiranje na pokretanju širokog konsenzusa oko ovih zakona i uključivanje svih relevantnih predstavnika u organe koji će predlagati zakone. To je jedan pravac. Drugi pravac je pritisak u vidu radikalizacije. Vi ste svesni da sa ovom većina vladajuća koalicija može da izglasa sve. Ali to ne znači da mi sad treba da nabijemo glavu pesak. To znači da permanentnim pritiskom, i ja verujete svaki, bilo koja aktivnost, bilo kog sindikata vezano za štrajkove upozorenja, kao što su imali sad prosvetari, pa onda studenti, policija. Znači, mislim da u tom pravcu treba da idemo, jer to je jedini vid pritiska, pošto nemamo, kad govorimo uopšte o situaciji u najvišem organu ove države, u Skupštini, mi nemamo nikakvu podršku. Vi ste svesni toga, velika je većina na jednoj strani. Druga strana je minorna, niti funkcioniše ona u rasulu. Znači, mi kao sindikati moramo da dajemo odgovore. Da dajemo odgovore na sve ovo što će biti aktivno. Ono što mogu da vam samo kažem je da kroz novi zakon o radu verovatno će se sada vratiti onaj oblik fleksibilnog zapošljavanja što smo izbacili iz
iz prethodnog zakona, što je realnost u Srbiji, znate i sami da, da se to zloupotrebljava i da se koristi međunarodna konvencija i sprovodi se u svim sistemima, imamo fleksi oblike zapošljavanja koji nisu ošli, znači ići će se na to i na dalje, praktično dalje smanjenje prava zaposlenih. U tom pravcu i vi kao aktivisti sindikalni mora da prenosite radnicima, jer smo svi nekako, da kažem, u nekom lockdownu od ovog zakona o radu. Mora se otreznimo, jer ovo, ovo je, da kažem, početak jednog procesa gde ćemo biti sve više satanizovani. I ovim zakonom, ja uvijek sindikate stavljam ajde na, na zadnje mjesto. Praktično je počela, počelo permanentno uništavanje sindikalne organizacije, sindikalnih aktivista, sindikata. To će se verovatno novim zakonom, po svim najavama, još više poštrati. I sada, ako je negde i bilo nekih zloupotreba, umjesto da se to reši na taj pojedinačni način, država to seče, da kažem sve, i onda praktično mi imamo situaciju da nećemo imati ljude koji žele da se bave ovim poslom. A i sami znate, i da kažem i po prethodnom zakonu, koliko je bilo nezakonno uopšte baviti se. A sada još kad poslodavac i dobije onako zeleno svetlo da može se nikada spakovati gde god želi, imamo problem da se, da se ljudi aktiviraju i da slobodno iznose svoje mišljenje. Ako iznese slobodno mišljenje, postoji mogućnost da bude satanizovan i u medijima, jer je tu jedna mašina vrlo aktivna, znači vrlo aktivna i sad se, ovaj, da kažemo, krenula kada je bilo oko ovog zakona o radu i protiv sindikalnih aktivista, tako da naša borba mora i u tom pravcu da ide, znači borba da dobijemo medijski prostor, da, da i na, na kraju sva ona sredstva koje imamo, nemamo ih mnogo, moramo i o tome razmišljati, to će biti i neka sledeća tema vezano za finansijsku moć sindikata, jer bez novca ne možemo ni mnogo toga bi više uradili nego što, što možemo sad. Evo ja za početak, toliko i hvala puno.